Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Jedan mladoženja na društvenoj mreži Reddit požalio se na svog brata, koji je, kako on smatra, hteo da ga zasili na njegovoj sopstvenoj svadbi. Brat mu je poslao fotografiju vereničkog prstena i najavio: "Verovatno ću je zaprositi na tvom venčanju." Bio sam u šoku. Smatrao sam da se podrazumeva da ne možeš takve velike stvari da objaviš na tuđem venčanju. Pitao sam ga da li se šali, ali on je bio ozbiljan. Rekao sam mu da to nije u redu, te da na taj način pokazuje nepoštovanje prema meni i mojoj budućoj supruzi, napisao je mladoženja. Brat mu je rekao kako misli da je to dobra ideja, jer će tamo biti čitava porodica. Ovaj mu je objasnio da to ne odobrava, ali brat je nastavio da insistira. Zamolio sam ga da ne ponese verenički prsten, a on je rekao da će ga poneti za svaki slučaj. Bratovljeva namera toliko ga je razočarala da je sljedećeg jutra nazvao salu i tražio da ukloni njegovog brata sa spiska gostiju. Sa spiska je uklonio i njegovu devojku, a ekipa na Redditu stala je na mladoženjinu stranu. Kako ljudi ne razumeju da se to ne radi na tuđim venčanjima? Ako se predomisliš oko toga da li sme da dođe na venčanje, obavezno reci zaposlenima sale da mu ni u kom slučaju ne daju mikrofon. Brat ti je jako sebičan, bili su neki od komentara.